Dragi moji pratioci, dobro mi došli. Evo šta treba da uradite da vam Sansevjerija procveta. Nema lepšeg mirisa od njenog cveta. Sablja, svekrvin jezik ili Sansevjerija, neko je naziva i strelica, je biljka koja prečišćava vazduh u vašem domu. Ona veoma retko cveta jer joj trebaju posebni uslovi za to. Ako uspete da je naterate da procveta, ne treba vam osveživač vazduha. Njen cvet ima najlepši miris od svih cvetova. Ova biljka je izuzetno popularna i zbog svog izgleda i zbog činjenice da se veoma lako uzgaja. Ona bukvalno uspeva kod svih ljudi. Ali jedinstvenost ove biljke je u njenom cvetu. Da li ste znali da svekrvin jezik